Fudbaleri Tekstilca uspešno su odradili pripreme, odigrali su dovoljno test mečeva u kojima su mogli valjano da se pripreme za ono što ih očekuje u novoj sezoni. Posle 6 godina Odžačani su se vratili u Srpsku ligu Vojvodina i sa velikim ambicijama ulaze u trku za bodove. Tekstilac je ovog leta bio aktivan na fudbalskoj pijaci i plavo-beli dres zadužila su desetorica igrača. Zadržan je i kostur tima iz prethodne sezone, tako da trener Goran Lazarević uoči prvog kola i susreta sa Radničkim 1912 u Somboru na raspolaganju ima 22 fudbalera. Pa mogu da budem zadovoljan posle ovih mjesec dana rada, koliko sam ja sa ekipom, možemo stvarno budemo zadovoljni. Momci su se onako prilagodili vrlo brzo nekom sistemu rada, s obzirom da sam ja njih dosta već i trenirao u višem rangu i vrlo brzo su se prilagodili na zahteve. Odradili su pre toga sa mojim prethodnikom dobar posao, tako da smo se brzo privikli i jedni na druge, što kažu, i shvatili da posudujemo jedan određen kvalitet koji bi trebao da nam donese neki benefit u prvenstvu. Posle Radničkog 1912, rivali Tekstilcu redom će biti OFK Bečej 1918 u gostima, Feniks 95 i Stare Pazove kući i Vršac u gostima. Utisak je da je plavo-belima žreb dodelio težak raspored na startu prvenstva. Pa jeste, raspored kao raspored, ja kažem, mi sa svima mora da igramo. Da li ćeš da igraš sad ili ćeš da igraš u 12. 15. kolu, ali generalno mislim da ne treba da se osvrćemo previše na raspored. Mislim da mi trebamo na svakom terenu da igramo napadački, pobednički, znači da se tako postavimo, da ulazimo sa ciljem da svaku utakmicu rešimo svoju korist, bez obzira na protivnika i na teren. Tako da s te strane ja kao trener tako ne gledam, mada generalno... Onako ko sagledava malo realnije će da kaže, od 4 utakmice prve, mi smo 3 gosti i to zaista sa ekipama koje su sve do jedne istakle kandidaturu za prvo mesto. I Tekstilac ima svoje planove i ambicije u novoj sezoni i želi da igra bitnu i zapaženu ulogu u srpsko-ligaškom karavanu. Pa, znate kako, mi smo svesni naših kvaliteta. Mi znamo da smo sigurno tim koji je blizu vrha. Ne mogu da pričam sad unapred da ćemo mi biti prvi ili da ćemo biti među prve 3 ekipe. Mi se nadamo da ćemo da svojim kvalitetom i svojim igrama da dokažemo da tu pripadamo. E, sad vidjet ćemo kako se odvija prvenstvo, kako se i ostale ekipe pokažu i onda ćemo naravno da tražimo neku svoju šansu da budemo plasirani onako kako generalno i mislim da zaslužujem. Stručni štab fudbalskog kluba Tekstilac pojačan je trenerom golmana Vladimirom Vujasinovićem iz Bačke Palanke, nekadašnjim čuvarom mreže više domaćih klubova koji je ostvario inostranu karijeru. Vlada Vujasinović, trener golmana koji je radio u Bačkoj, momak koji je vredan, radan, kažem, eto, mi se trudimo, ja sam i dogovor sa čelnicima kluba, prvo što sam rekao, znači, i što je, mislim, nešto sam ja rekao, nego što je normalna stvar svugde u svetu, da se klub napravi prvo, znači, da Tekstilac bude jedan stabilan gradski klub, znači, da se zna ko šta radi, da napravimo neku priču, onako zdravu da se oforme i te mlađe kategorije u što većem broju i tako da, jer klub samo uz prvi tim ne može nikada raste, znači, sve je to neko kratko daha. E, sad kažem, nadam se da će to da počne se realizuje, da će svako da radi neki svoj deo posla i onda ćemo sigurno da rastemo i mi kao tim i Tekstilac kao klub.